Joj, Bože gospode, mislim... Jeli, kako komentarišeš ti ovo da se 300 momaka Srba prijavilo za kosovske bezbednosne snage? Mm, Pazi, to je pa, veoma veliki procenat u odnosu na broj ljudi koji je ostan na Kosovu. pa Vajdica, oni će iznutra da razruše sistem, Pa daj, mislim, ne zajebaj, ne misliš da naš nebeski narod na Kosovu da ne ma bi jo, naš narod na Kosovu najbolji deo našeg naroda, naš ma, namučeni narod. brate, ne, to je njima, kako bi ti rekao, mislim, ni... Evo sad ću ti realno, izdati zanimljivu statistiku realnost. koja će ti pokazati neke stvari u pravom svetlu. Počeo sam emisiju time. Koje su najjunačkiji delovi srpskog naroda? Naš nedoklani narod na Kosovu, hrabri i tako dalje, naši epski Crnogorci koji su potrsili oko 6 miliona Turaka i tako dalje. Crnogorci su u Prvom svetskom ratu imali gubitke 0,6% od celokupnog stanovništva, a u Drugom svetskom ratu su Srbi sa Kosova imali 6.000 mrtvih. Odnosno svaki 30 je poginuo, jer tad ih je bilo 200.000. To su sve mnogostradalni delovi našeg naroda i hrabri i tako dalje, a i pogađaj koje procente smo mi ovdje izgubili. No, to mi je... Hoću ti kažem, mi uvek najviše nadrljamo, ali zato drugi za sebe prikupe titulu mnogostradalnog, znaš. Kite se sa... Pa Pa normalno. da, to je, mislim, To je to. I onda kad dođe odmah ako može Dedinje, zato što je pa mnogostradalni vidi, narod. ne vidim ja, kako se zove, ništa sporno u tome što su se oni prijavili, zato što ako ćemo realno, to što sam ja pričao ranije, na Kosovu je kasa bitna. Nije bitno da li je albanska ili srpska. Budžet, oni su budžetlije. Oni To su je suština priče. Oni bi se prijavili, Grci da su raspisali konkurs i tamo bi se javili, nema veze. Pa da, bitna je, kako se zove, kasa. Ja sad, znaš šta je problem? Problem je u tome što će oni, ako dođe do sukoba, ti Srbi sa Kosova zapravo biti najžešći borci protiv Srbije. Zato što oni... Ba Šiptari nisu u veverice. Ovde se misli kao ubacit ćemo ih u bezbednosni sistem, pa će oni da znaju šta Šiptari hoće. To nema veze. Oni nikad neće stići do nekog mesta gde će znati nešto. Držat će ih uvek na mestu upozornika, razumeš, ili vojnika. Nema ništa od toga. Pa, mislim, znaš kako... Ko kad bi ti sad ovde postavio Šiptara za načelnika Republičkog MUP-a, pa ko bi normalno to uradio? Pa, mislim, svi znamo da je ta, ajde da kažemo, zvanična vojska samo maska. Oni imaju narod koji je voljan da se bori, ima i sa čime i naučio je kako, razumeš? Ne to, nego pukovni komentariše, nije to tako. Ja kažem, u generaciji Srba od 16. do 30. godine nemaš 5.000 momaka koji su opali metak u životu. Pa ne. U generaciji Šiptara od 16. do 30. godine možda imaš 5% koji nisu opali metak. Da. Oni imaju ogromnu rezervu. Sad pustiš Srbe od 20 godina na Šiptare od 20 godina, potrsili bi nas kao... Ba nije samo to, ti imaš tu i ceo muslimanski svet iza, imaš dotur ono s čega hoćeš, brate, oni su toliko dobro sebe pozicionirali da ih svi vole. I Arapi, i Amerikanci, i Evropljani, i Nemci, svi ih obožavaju, brate, znači to je, brate, nema, oni ti zapravo stoje na 16 stolica, ne na jednoj. Imaju opcije, mi nemamo. Znaš, to je ono što... Tako je, mi nemamo opcije. Ali nema veze, mi imamo Vučića, znaš.